reče dobro veče, kornjača reče dobro veče. Gledajte nas, mala srećna porodica. Ustajemo rano, poričemo, kokodačemo. Da pričaš tu, da pričaš. A kad ti kokodačeš? Pa što da ja kokodačem? Nisam ja kokoška. A sam si rekao. Ma to se samo tako kaže u priči. I sad me ne prekidajte. Dakle, naša mala složna zajednica. Ležemo rano, složno, pitamo, ključemo. Jao, kuku, crna sušetko, pa šta je to sa vama? Pa dobro, šta ovo znači? Pusti da popričamo sa susedkom. Dobro, samo brzo. Jelte, a šta se desilo, javna moja? Bili ste nestali? Jao, okliznuli ste se. A ne, skakala sam s mosta. No, kuku meni, pa dobro, zašto pobogu? Učila sam da letim. Letenje je moj san. Kako je to uzbudljivo? Dobro, učili ste, niste naučili i baš i nama i svima da mi je milo što ste nas posetili. Ajde, čuti to, još samo malo. Mogu vam reći, draga moja, ta štaka vas otvara u struku i čini vam nogu malom. Nemojte, već si izlizala od silne upotrebe. Pa, izvinite na smetnji. Kud žurite? Vidite da žena, to je kornjača žuri. Vratite nam ponekad. Sad, reč neću da čujem. Dakle, moje koke i ja živimo mirno, složno čeprkamo po buništu, složno nosimo Jel ti, a ti nama ništa ne pričaš, a? Kriješ! Pa šta krijem? A da si sneo jaje? Pa nemojte da me brukate, ja govorim o našoj složi. Kako jaje, gluposti. Vidi ti njega, pazi, molim te. A što tebe su gluposti, što me rinta? Što nosimo jaja? Što ležemo na njima? Što vas pitamo piliće? A ja ih ne vas pitam, a je? Izvinite, vidim da smetam. Pa nam posla, Mi malo čevrljamo. Jel te, draga moja, pa jel vam malo bolje? Da, mnogo. Nego mogu dobiti na zajam koje pero od vas, drage moje. Što biti zadovoljstvo? Šta će vam perje, ako ste da pita? Pa da načinim krila, kako bih mogla leteti. Ma šta kažete, kako se odmah nisam setio? Ajde, ti samo pričaj, ajde priči ti. Ajde, rastavi priču, a samo da mi susetki odaberemo koje je lepo pero. Ma šta da pričam, sloga kao sloga, samo da nije one lije, ona nam o glavi radi. Hoće da nas daleko bilo. Neće vama Lija ništa. Sad sam se baš navečerala sira. Jeste, navečerala se sira. Baš lepo, sad ćemo svi da budemo neverovatno složni. Šta je, nema više, laku noć. I u sobi na belom jastuku i u šomi pokraj starog panja, svi pod obraz il šapu il ruku, došlo vreme da se lepo sanja. Laku noć